Posebno su istakli imena ovih takmičara, produkcija Reality Elite obavestila je takmičare da počinje proslava slave Svetog Jovana Krstitelja. Ovim specijalnim povodom učesnici su se počastili u dubiozi. Draga Elito, želim da vas obavestimo da je Uroš uspešno odradio zadatak, uskoro stiže nagrada. Danas je slava, želimo da čestitamo Slađi, Slobi i Nemanji Gačiću. Slava će se proslaviti u dubiozi, rekao je Nikola Lakić.